Komitet za bezbednost saobraćaja uputio Ministarstvu pravde predlog za izmene i dopune Krivičnog zakonika u pogledu odredbi koje se odnose na bezbednost saobraćaja. Jedan od predloga je pooštravanje kazne za vinovnike smrtnih saobraćajnih nezgoda izazvanih sa umišljajem i to umesto 2 do 12 na 5 do 15 godina zatvora. Šta misli o ovom predlogu koji je najčešće odgovoran za nesreće sa smrtnim ishodom i pričamo i o svemu što se dešavalo ovih dana. Moj gost Milan Božović, stručnjak za bezbednost saobraćaja. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Praznici su tu, prvomajski uranak takođe. Imali smo priliku da vidimo slike iz različitih delova Srbije. A ono što je pitanje za vas, kakva je situacija bila što se saobraćaja tiče ili su još uvek svi mirni pa se tek danas vraćaju svojim kućama? Ja mislim da su još uvek svi mirni. I da uputimo apel kao i uvek da se obrati pažnja. Sad su se ljudi odmorili, vraćaju se svojim kućama, trebalo bi da lagano voze i da ne budu nervozni ako su gužve u pitanju, mnogo je ljudi otputovalo. I da ne krenu umorni i da danas nema konzumacije alkohola, odnosno nema voze. Dosta bilo ovih dana, tako. Dobro, videli smo i novi predlog da se pooštre kazne za saobraćajne prekršaje. Ko je najviše na udaru? Pa mislim da će, vezano za ove, su krivi za tu saobraćajnu nezgodu, odnosno budu osuđeni, da će to negde njih pogoditi. Mi u nekom proteklom periodu jesmo imali takvih saobraćajnih nezgoda, mislim da one ne dominiraju. Pešaci koji prelaze kolovoz po obeleženom pešačkom prelazu u vreme kada je za njih crveno svetlo na semaforu, najčešće kažu, pa ja sam prelazio na pešačkom. Nema veze što je crveno svetlo za pešaka. On je prelazio na pešačkom. Čine veliki procenat učesnika u saobraćajnim nezgodama sa alkoholom. Da, bilo je dosta stradanja pešaka i na pešačkim prelazima, možda iz ovih razloga koje ste vi naveli, i na trotoarima i u tim delovima oko škole. I tu imam utisak da se radilo mnogo toga i na edukaciji dece. Često su bila predavanja u školi, često postoje i policajci koji su tu ispred škole, ne bili skrenuli pažnju i vozačima i deci i roditeljima koji parkiraju ono kao tu na 2-3 minuta auto pa će sad da se vrati samo što nije, onda se napravi haos od gužve ispred škole i nepreglednost. Ja mislim da smo na tome u proteklih 10 godina jako puno uradili. Istina, i pričali smo često ovde. Na nivou cele Srbije. Mislim da samo tu treba malo da se nastavi, da nje bude još bolje. Znači, kada govorimo o stradaloj deci u saobraćajnim nezgodama, mislim da je tu broj prošle godine bio negde oko 14 ili 15, ako se ne varam. I jeste to mnogo, jeste previše, ali znatno manje nego nekada i znatno manje u odnosu na ukupan broj. Glavne razlike, pričali smo o vezivanju pojaseva kod nas, čini se da još uvek nismo odgovorni kada se priča o vezivanju pojaseva, jel tako, na zadnjem sedištu, za razliku od Evrope gde je to obavezno i gde oni poštuju ta pravila. Pa da li je i to jedan od razloga zbog smrtnih ishoda u saobraćajnim nesrećama ili i prekoračenje brzine i alkohol, šta sve? Pa neke istraživanja međunarodno pokazuju da vezivanje pojaseva zauzmemo jedinstven stav. Dakle, dok ih ne promenimo na način da prestanu da kvare ove pozitivne trendove u bezbednosti saobraćaja ili da čekamo da izumru, a da pritom mlađe generacije vaspitavamo u tom smeru. Dobro, mislim da smo razjasnili
neka pitanja gde smo imali nedoumice i vama hvala najljepše na tome što ste bili gost ovog jutra. Malo da pričamo o tim istraživanjima koje su nedavno rađene u Nemačkoj i pokazuju da se više tamošnjih radnika prijavljuje zbolovanje zbog takozvanog burnouta. Dobro jutro, doktorka, dobro mi došli. Ivana Stašević-Karličić je moja gošća ovoga jutra i negde evo, u skladu sa posle 1. maja da pričamo o tom takozvanom burnoutu. Da vidimo od čega smo se odmarali. Eto, da ne pričamo na... Još jednom želim, dragi gledalci, prelistavanje dnevne štampe, kao što sam i najavila, to nam je na redu. Novinarka Olivera Miletović i glavni odgovorni urednik srpskog portala, Dejan Vukilić. Dobro jutro, želim i dobrodošli. Zašto se ovako jedno radite? I videla sam sad neke teme kojima ćemo se baviti, naravno, ovde u okviru prelistavanja, ali da krenemo od toga kako ste proslavili 1. maj. O! ne znam, je li ovo prvi put čujete? I kad se ode duboku istoriju, onda je tek zanimljivo. Ali ono što smo imali priliku... Logiku koristite i sad... Srbiju, to je ovo što ste vi rekli, da se okrene nešto, da se popije pivo, ljudi su... Politike, to je bila tema ovih dana. Veštačka inteligencija, pomoć ili pošast i državu destruktivne suštine koja bi podrila suverenitet Kosova. I, kaže, bit će predstavljen i nacrt statuta zajednice srpske opštine sa srpskom većinom, što je ključno. Pričati o dijalogu Beograda i Prištine. Tako je, znači, vidit ćemo se. Nametnute stavove, a ne priliku da se razgovara i da postoji dijalog. Od 2000. godine mi dobijemo CEDA u Ukrajini. Izvinjam se, ali opet, znači, mi moramo da kažem, znači, mi... Temu i o jasnom stavu i poštovanje teritorijalnog integriteta i neuvođenje sankcije Rusiji. Videli smo malo pri okviru našeg dnevnika, videla sam i na vašem portalu srpskiportal.rs koji je evo nov već 7-8 dana. Tu se bavite takođe izjavama Milanovića koji kaže da Srbija mora da preispita svoje odnose sa Rusijom i da ima jasne stavove ako misli da uđe u Evropsku uniju. Šta je pisao? Da, gradi svoj dan D. Danas će biti nešto potpisano. Srbima je Hamletovsk. Mi kad smo slavili 4. juli i 7. juli, dan borca, šta smo slavili? Ubistvo dva nedužna čoveka, civila, policajca koji su čuvali red na Vašaru i to kad za letnjeg Svetog Jovana Krstitelja, odnosno Ivan Dan. Dakle, mi smo ritualno šta? Slavili što je pala krv, dva nedužna mladića. Inače, ta priča o toj porodici je vrlo zanimljiva, jer je jedan od njih, njegova žena je bila trudna, pa se to dete rodilo, pa su oni morali da menjaju svoje prezime itd. Jer svake godine... Na dan kad je ubijen otac, njen škola je slavila to kao da. Biti jasno što bi rekao Orvel, sve je u simbolima. Simbolima. Ono što smo mi imali priliku da vidimo, slike kako u našem gradu, tako je široko bili raspoloženi. Ove godine je Monakar, nažalost, bio u znaku napada na novinare. Tako je, i to sam htela. Istina, novinare televizije Prva su napali. I RTS-a, čini mi se, ovaj... Tako da... Dužim utisak je da radnika ne. Ko će koja država imati koliko posto manje radnika, jer roboti su jeftiniji, ne plaćate im socijalno. Da, to sam se temom bavila pre jedno dve nedelje. Baš sam razgovarala o tome, a vidim na nasnoj strani i Blica i Polimali veštačka inteligencija, radnička prava. E pa to je... Da, to je u stvari pravo pitanje. Dakle, radnici imaju
temu o kojoj trebaju da razmišljaju. Ja sam baš sinoć ovaj čitao intervju u New York Timesu sa... Koje su to profesije koje su najugroženije? O tome se i priča u poslednje vreme. Ja mislim da je najugroženiji čovjek. Kao bogoliko lice, zapravo suštine. Portalu srpskiportal.rs ko ima želju da pogleda i da vidi teme koje su to centralne evo ovih dana. Pa nama ovaj, da kažem, samo ime portala tako je izabrano u ovom, da kažem, trenutku. Ovaj, prosto da kažem da ukažemo na te ovaj, tendencije kod nas da se sve više pojavljuju politički i medijski. Tema, kako kod nas ovde u programu, tako i na vašem srpskom portalu, 2. maj i Brisel i nastavak pregovora Beograda i Prištine. Pa da, to je sad po nekim najavama, tu bi, da kažem, i ovaj, da kažem, sporazum o implementaciji ovih tačaka iz Ohrida i pre toga iz Brisela podrazumeva. Znači, to je jedna od ključnih stvari i to je naša, da kažem, crvena linija. Možemo o svemu da razgovaramo, ali zajednica srpskih opština je nešto što je već, da kažem, u smislu dogovora završena stvar. I to je jasan, mora da se realizuje. Jasan stav, a onda slušamo svaki put pred odlazak u Brisel na neke nove pregovore, slušamo unapred priču Aljbina Kurtija. Ovoga puta kaže ono što nećemo dozvoliti je pravo na teritorijalizaciju, stvaranje bilo čega što bi ličilo Republiku Srpsku, Bosnu i Hercegovini. Nećemo dozvoliti satelitsku tačka pregovora, rekao Kurti, dodao da nije video nasrt od zajednice srpskih opština koji će biti predstavljen u Briselu. Pa ja mislim da je za nas poražavajuće ušte što moramo kritike i to Carl Schmitt piše u predgovoru svoje knjige. Dakle, apsolutno najbolji problem Srba i Albanaca, to nije problem antropološki. Zavadi pa vlada je njihova politika i mislim da su i Albanci nesrećni jer ih niko ništa ne pita i ništa ni o čemu ne odlučuju i zato se sele iz svoje države. Dakle, zna se ko o tome odlučuje. Kurti je megafon koji saopštava te stvari. Šta je situacija koja je na vrhu, a obično kad ste na vrhu onda krene urušavanje, zavisi od nekih drugih. Ne govorimo o ratu u Ukrajini. Paralelno s tim stvara se novi svet za koji verujem da će biti mnogo humaniji i bolji od država koje su čitavog svog života bile kolonije, Indija i tako dalje, islamski svet, Kina. I to je u stvari, da kažem, po meni naša šansa da opstane. Rekao posle, izbori su pokazali da se ne može suštinski uopšte... Mi tu imamo dva oprečna stava izrečena iz usta istog čoveka, Gabriela Escobara, koji je ovaj, nedavno susko-nemački, pa onda... Pa to je od uvek anglički, to hoću ja kažem. Unije. To je pa od uvek, ajde da budemo otvoreni, da ne koristimo mi krivu. Plan Kvinte, ajde da ga na kraju krajeva i tako nazovemo. Mislim, on je prvobitno rekao da će zajednica srpskih opština biti sa ili bez Kurtija. Tako, to jeste bila ohrabrujuća srpskih opština bude samo neko mrtvo slovo na papiru, a da to u stvari bude ovaj albanska zajednica srpskih opština. Jer ako vi imate sad održane izbore gde su predsednici srpskih opština Albanci, zato što su ih, da je to valjda neka ideja. I onda bi u tom smislu to ostalo neko mrtvo slovo na papiru, ali ja verujem da Srbija to apsolutno, mislim, neće srpskog sistema Srbije u svakom smislu. Tako da, bez toga to se... Grešilo kad bi stvarno bilo dijaloga, kad bi stvarno bilo razgovora. I sam predsednik je rekao, mi dobijamo... Da li su pritisci jaki? Jesu. Da li je uopšte nama kao narodu bilo lako u istoriji bilo kad nije. Aleksandar Vučić, prvi srpski državnik od 2000. godine, koji je te cedulje, ko može to da spreči vetom i tako dalje, ali je vrlo važno i to je nešto što je Aleksandar Vučić, što je crvena linija, preko nje ne idete. Ma šta i to smo videli i Srbima, što se toga tiče i ovo što ste naveli, jasne stavove i crvene linije, što se tiče
rata. Mi moramo da učestvujemo u tim pregovorima. Ja bih voleo da čujem od svih ovih koji se protive pregovorima šta je alternativa tome. Da pređemo i na ovu drugu. Evo da kaže. Ne znam šta je pisao. Ja zaista, ja ću opet, ja se ošto ne bavim. Evo dva, tri meseca. Dakle, sad govorimo o umešnosti jedne politike, konačno ovo... Njegova najveća snaga i najveća moć je podrška građana. Opsednutosti Rusijom. On se pre svega rukovodi ruskim interesom. Konačno možemo sad pričati u Evropi, o Nemačkoj, u kakvom stanju se nalaze i šta ih čeka sledeće godine. Jer rekla sam ni spremnosti da nešto tako urade. Tako da je to jedna veoma komplikovana pozicija i u tom smislu zaista treba. Ja sam generalno optimista, tako da ja uopšte nisam opterećena ni pregovorima ni šta će... Jer često se pred svaki razgovor... Kaže... Svako jutro, znate, to bi ornoto bio posle... To našeg reportera koji je u Gradskom zavodu za hitnu medicinsku pomoć. Ja mu želim dobro jutro. Vidimo se i kasnije. I evo imamo još 2-3 minuta da se bavimo važnim temama. Vidim da profesor dr. Danica Grujičić, ministarka zdravlja, kad napravim pravilnik, doktori neće imati vremena da rade dopunski. To je takođe jedna od tema o kojoj se mnogo razgovaralo ovih dana u vezi sa svim što se dešavalo i u Nišu. Da, nisam baš, da kažem, kompetentna. Pratila sam. Nije i etički iz hiljadu drugih razloga, ali je činjenica i da plate specijalista ne zadovoljavaju, da kažem, iznos čak ni u regionu, dosta su manje. Tako da, prosto to država treba da reši. Ne, to pitanje je politizovano i svaki put kada opozicija politizuje tu gde jesmo, kakvo je zdravstvo zatekao, kakvu je infrastrukturu zatekao, bila devastirana poprilično, između ostalog i zdravstva. Mediji se najčešće bave propagandom. Položaj i s tim u vezi, pošto oni pretenduju da su levica, obično ti koji pišu u tim medijima, radnika, nešto što je ostalo u 20. veku i danas i drugima, i s tim završavam. Nekoliko značajnih datuma se desilo. Rusi su ušli u Berlin, okačili su zastavu, očekuju nas pregovori i vama je Irina rođendan. Čestitam. Pustite Ruse i to. Na ovim čestitkama vreme je i za Maju Manojlović i najvažnije vesti. Mi se vidimo u narednih nedelja, bit će dosta tema za razgovor. Srećan rođendan još jednom, da ga zdraviju provedete sa vašim prijateljima, vašom ćerku. Hvala lepo. Kao što rekoh, pevač Andrej Jakšić je moj gost, ali i kompozitor i aranžer. Dobro jutro, dobro mi došao. Dobro. Svim informacijama što se dešava ovih prazničnih dana u gradu, naročito pod dejstvom alkohola, meni se nameće pitanje, ti si toliko proslova svirao, pevao, nema gde nisi bio u ovom gradu, čega li si se ti sve nagledao? Ne mogu ni da zamislim. Pa, kad bi napisao knjigu sa istinitim događajima, imenima i prezimenima, verovatno bi... Bilo bi veselo. Evo sad slušam Mladina i razmišljam ti na licu mesta. Šta si sve imao priliku da vidiš i da čuješ, ne smemo ni da ne otvaramo te teme. Pa ne, mislim, tema nije... I svako ko voli dobru pesmu i muziku i ko organizuje neko slavlje, ti si među prvima koje će pozvati. Ali ja bih voljela odmah na početku da pomenemo i 12. maj, tvoj sjajan nastup sa koleginicom Teodorom Toković, je li tako? Jeste. Šta će se desiti 12. maja? Pa 12. maja klub Wagner. Tu je gitara, naravno čućemo i uživo neke od omiljenih pesama svih nas, ali da pogledamo spot za pesmu Kralj ulice, pa onda da nastavimo razgovor. Može. Ovakve pesme nedostaju, ovakva... Muzika zaista, onako da razgali dušu sa dobrim tekstovima i ti si pobornik baš takve muzike. Pa jeste, ja mislim, što se kaže, ja sam iz centra grada po nacionalnosti Dorčolac i ovo leži uz mene. I ja mislim da pitaju me za njega da pričam o njemu, ali on je stvarno ima jedno posebno mesto u mojoj glavi, u mom srcu i za mene on bio najveća zvezda ikada. Džeje i hitove. Ti stvarno na svojim svirkama i na nastupima često otpevaš i neku njegovu pesmu, pa ajde, ti biraj jutro šta slušamo. Evo, pošto je tebi rođendan, ja bi da ti odabereš šta bi da ti... Ajde, ako smo... Pa može Dunav ili Sunce ljubavi, eto, te dve najviše od Džeja volim. Može, naravno. Može, u kako ovo je lepo.
kad u studiju za svoje rođendan možeš da biraš pesme. Bio sam na krivom putu, 100 grehova u minutu, onda kad ti nisi bila tu. Trezan shvatih iz prve, da sve su sem tebe, što kraj oba oka nije video, da si ti, samo si ti, sunce ljubavi. I sad ne znam šta sam teo, moje telo i od pića mokro čelo, a na kraju ipak osta sam. Trezan svatih iz prve, svetac, već običan slepac, što kraj oba oka nije video, da si ti, samo si ti, sunce ljubo si ti, sunce ljubavi. A divno, hvala ti najlepše. Ko ti dževe pesme najviše voliš? Pa ja volim dževe pesme koje su onako, nisu... Ovako za široke narodne mase, jeste, jel da. Ti? Iskoristiti to vreme koje nam je dato na najbolji mogući način. Pomenuli smo 12. maj, mislim da nam je to negde bilo i najbitnije, i taj tvoj nastup. Prisetili se i tvog odrastanja na Dorćolu. Ti nisi samo pevač, ti si kantautor. Da. Da. Ja sam kantautor, mislim. Da. I tvoje biranje pesama i rad na njima je ozbiljno trajao i ozbiljna je posvećenost. Misliš da je lakše onima koji nisu toliki perfekcionisti, koji drugačije ono, krenu, bace u vatru, pa šta bude bić? Posle i još jedan spot za svoju pesmu Kolos, je li tako? Tako, ali, tako. Evo, za ovom prazničnim danima sigurno sam da mnogi ne rade, pa vole da čuju dobru pesmu iz našeg studija. Evo ti zaberi narednu koju ćeš da nam otavaš. Ajde, ovako ćemo. Šta ćemo sad? I sunce posle kiše dugu, moja ljubav samo tu, a ja imam tebe, al' ko da te nema, dođeš pa nestaneš, ljubiš pa prestaneš. Ej, to me boli. No, hvala ti najlepše na ovim notama koje onako razgale dušu. Ćemo gledamo tvoj spot za pesmu Kolos. Može. Ima jedan važan, vrlo zanimljiv čovjek koji se pojavljuje, da ga pomenemo, jel da? Može, naravno. Menadžer Kamarad produkcije. Hajde da vidimo spot za pesmu Kolos. Pa vi kao film da ste snimali, a ne spot. Pa potrudili smo stvarno. Dejan Milićević. Dejan Milićević. Ali imao je dobre glumce. Jeste, stvarno smo i ovom prilikom stvarno pozdravio. Hvala ti, Andrej, najljepše na muzici danas. Sreću ti želimo 12. maja na nastupu, pa se vidimo uskoro. Važi.
najbolji na svetu. Nema bolji. Okej. Okay.